sve nam je za nauk. Bol je nauk, bolest za nauk, smrt je za nauk. Da li je najveći rat koji vodimo, rat sa sobom? Mi smo zapravo, kako je govorio i Nikola Tesla i Gurdjijev i Ospenski, mi smo kosmički automati. I nama je ovaj život dat da u sljedećem životu imamo bolje uslove. Mi stvaramo uslove za sljedeći život. To ko neće da shvati, on ima veliki problem. Koja je razlika između duše i duha i šta je to 10 kodova duše? Zlatna astralna traka. Srebrna astralna traka vezuje dušu za telo. Meni je zanimljivo ono što sam čuo da biste vi napisali jednu knjigu, pročitate najmanje 100, lakostupanje, odnosno o teleportaciji. Ono što bi trebalo svi da znaju, inkarnacije postoje i reinkarnacije da postoje. Ali ja ne znam koliko je ko svestan toga šta znači energetska mreža i šta znači misalna mreža. Nikola Tesla je rekao da je uvijek znao šta njegova majka misli bilo gdje se nalazi. To se zove telepatija. Telepatija postoji. Ali kad će telepatija da se svrsta u psihologiju, a ne u parapsihologiju? 21. vek, nanorobot je... Ovo su najnovije majice zlatnog doba i ako želite naručiti, pošaljite poruku na e-mail koji se nalazi u opisu ispod ovog videa. Veliko poštovanje, dragi Svetozare. Hvala vam. Pričat ćemo i o vašim knjigama, o vašim djelima i o vašim razmišljanjima, o Srbiji, o Srbima, kao narodu i tako. Baš vam hvala od srca što ste pristali da podijelite vaše iskustvo, golemo znanje i višeznačajne spoznaje. Pa hvala, mislim, možda je to i prilika da se nešto kaže o svom životu, ali ma da ja to ne volim, mislim, u principu ne volim, ali dobro, pristao sam na to. Pričat ću sve ono što znam, mislim da ću biti ono što jesam i u ovoj emisiji. 10 kodova duše. Vi ste jedini čovjek, mislim, postoji vjerovatno i sigurno još neki ljudi koji tačno i precizno znaju šta je duša, šta je duh, znaju razlikovati to. Pa za sve one koji će sada ovo gledati i učiti iz svih vaših znanja, knjiga, pisanja, možete li nam objasniti koja je razlika između duše i duha i da pomenete šta je to 10 kodova duše? Pa prvo, 21. vek, mi bismo trebali da znamo jako dobro da je ovo razgovor dve duše i da će nas gledati možda i 100.000 duša. To ko ne zna u 21. veku, on ima veliki problem. Znači, ne zna da je duša. Prvi put kada sam ozbiljno razmišljao o tome zašto je to tako, u susretu sa akademikom Mihajlom Markovićem, imao sam jedan zajednički nastup. On, Vladislav Jovanović i ja smo bili promotori jedne knjige o novom svjetskom poretku, baš o tome. Napisao je bivši direktor Radio Beograda. I ja spomenem dušu u toj svojoj diskusiji, a Mihajlo, posle svega, on kaže, Svetozare, pa duša zvanično ne postoji. Dakle, bukvalno tako. Ja kažem, ja to mogu da vam dokažem, da duša postoji. I mi smo se tako i dogovorili, išao sam kod njega u kuću. I tamo sam ja objašnjen koliko je to prosto. Kažem, ovako, evo, ja imam telo, imam životnu energiju, imam dušu. I uslovno mogu da kažem imam. Mislim, kako možeš da imaš dušu? Mislim, kako možeš imati sebe? Mislim, jer si duša, si ti. Ne možeš sam sebe da imaš. Ali taj apsurd i taj paradoks je jako zanimljiv. Ja sam morao posle da objašnjavam odnos
ličnosti i duše, što znači biti ličnost, a što znači biti duša. Duša je univerzalna, ona je večna, a ličnost je za jedan život. Isto duša, ali u jednom životu. Sad, to je jako komplikovano sve zajedno. Ali prvo na ono fizičko najprostije. Kako se može objasniti postojanje duše? Najlakše na osnovu smrti. Jer kad duša napusta telo, onda se ustanovi tačno. To su čak naučnici ustanovili koliko je teška duša. Pa postoji filmovi koji imaju tačno ovaj naziv po težini duše. Koliko grama je duša teška. Ali vidi, ako duša napusti telo definitivno, onda posle napuštanja energije ostaje leš. Ako ostaje energija, onda je to telo koje je vegetira. Znači, to je telo u komi. Znači, može da se desi, dogod je telo u komi, da se duša vrati. A zašto je to moguće? Zato što postoji srebrna astralna traka. Znači, srebrna astralna traka vezuje dušu za telo koje ima energiju. Da nema energije, ne bi postojao život. To je životna energija, tako se i zove. E, a taj fenomen povezanosti duše preko duha, to je veza, pošto smo mi svi homo religiozus, što bi rekli. Mi smo svi produhovljena bića, duša je produhovljena i veza sa Bogom ili sa, u našoj religiji, sa Svetim Duhom je pomoću duha. Da. Zato se kaže duhovno, znači postoji duh, a njega zovu na istoku, zlatna astralna traka. Tako da te dve trake, jedna vezuje za telo, jedna vezuje za kreatora ili kako god nazvali Boga, znači zovemo ga tvorac svega postojećeg, jedinstveno polje inteligencije prirode. Naučnici kažu polje nulte tačke, sad da ne nabrajam kako se sve zove, to što mislimo zašto smo vezani. Vibriramo na istoj frekvenciji na kojoj vibrira i Bog, znači tako da, ja znam kad sam pročitao ovu knjigu Obraćanje Boga razuma, koju je napisao general potpukovnik ruski, koji je bio glavni za vazdušno desantne snage u Varšavskom ugovoru, on je između ostalog rekla zašto neće biti nuklearnog rata. Zato što je to na subatomskom nivou na kojoj vibrira i duša i onda bi zapravo podnešto dušo, što znači podnešto bi Boga. Dakle, on je pisao o tome, to su inače fantastične knjige, treba ih pročitati da bi se malo drugačije razmišljalo o svetu u kome živimo. Tako da ja mislim da je nesporno postojanje duše i zbog toga što sam siguran u to, onda sam tragao za svima koji su pisali o duši. I ono što me iznenadilo u negativnom smislu je bilo da sam saznao da psiholozi ne uče o duše, a smatrao sam da ako iko treba da predaje o duše, da su to psiholozi. I traganjem sam saznao da je to zato kriv Wilhelm Wundt. Kad je napravio prvu psihološku radionicu, on je potisnuo dušu i o duši se otprilike sve do 20. veka, skoro do praga 21. veka govorilo. O duši se govori i dan danas u religiji. Prosto nije toliko bezdušan svet da se za dušu ne zna, ali u nauci ne. I onda sam ja to nastojao da dođem do tih ljudi koji se bave problematikom duše i pišu o duši. Na moju opet, ne bih rekao nesreću, ali tako, žalost, kada sam tražio na Beogradskom univerzitetu, znači na filozofiji gde je psihologija se izučava, autora knjige u kojoj je pisao o duši, tražio sam zvanično
da mi se kaže koji autor u kojoj knjizi piše. Dobio sam od dekana odgovor samo da ima, da postoji takav autor i da postoji takva knjiga. Nisu hteli da mi kažu ni koji je autor, ni koja knjiga, jer hteo sam da je kupim, da ih mogu da citiram u duši i na osnovu onoga što je zvanično kod nas i naučno. Elem, tako ja dođu do tih kodova duše. Za početak sam tako, u knjizi Mislim i isciljivanje informacijama spominjem dušu, pa sam nešto i napisao o tome, jer prosto je nenormalno da čovjek misli, a da ne zna ko to misli. Znači, da nismo se do te mere definisali da ne znamo da može samo duša da misli. Znači, ne može telo da misli, ne može energije da misli, može da misli samo duša koja se sastoji od dve komponente, od uma i psihe. Evo, sad jednu od tih komponenti su psiholozi istražili dosta dobro, zato znaju za psihosomatiku i tu se negde brinu oko toga, ali um su zaboravili. A po prostoj analogiji ili matematički, kako god pristupili, analitički, treba da znamo da postoje ljudi koji imaju poremećenu psihu, oni koji imaju poremećen um i oni koji imaju poremećenu dušu. Znači, ako ti je duša, ako si duševni bolesnik, onda si bolestan u obe komponente. Ako si psihički bolesnik, onda ti je poremećena psiha, ali ako si umobolan, onda ti je um poremećen. U principu je to trebalo tako nekako da se pristupi, da bismo imali dobru osnovu za razmišljanje o sebi i eto, o načinu razmišljanja, o moći misli koliko je nevjerovatno važna. U jednom od kodova duše objašnjeno je jedan fenomen koji baš će obradovati, ako je još živa, nadam se da jeste, Dragana Kaluđerovića, koga ja sad mislim da je ili u Velikoj Britaniji ili u Americi, ne mogu sad da ga nađem. On je mene nekad našao, ali ja njega sad ne mogu. Jer sam razradio njegove knjige. On ima tri knjige za koje su recenzenti rekli da je to ili za Nobelovu nagradu ili za lomaču. Mislim, baš tako piše u recenziji. Sjajan čovjek, bio konstruktor Concorda. On će se obradovati kad pročita moju knjigu šta sam ja sve napisao onome što on piše u svojim knjigama. A on je govorio u stvari o mreži, o našoj umreženosti. Mi smo svi u mreži. Dakle, ja ne znam koliko je ko svestan toga šta znači energetska mreža i šta znači misalna mreža. Dakle, ljudi kada pomisle na nekoga, oni su sa njim u mreži. Ne možete vi da pomislite ni na jednu osobu ako ne znate, ako je ne znate. Samo ako znate. Ali ako znate, onda ste u mreži. I to ste u energijskoj mreži. Što znači potpuno umreženi i ta energijska mreža vama služi za protok informacija. Što bi rekli, za protok misli koje su nosioci informacije. Znači, evo, i to nije u nauku. Misao je nosilac informacija. Vi kad pomislite neku osobu, ta informacija ide do te osobe. Ja toliko želim, nadam se da ću doživjeti to, da se napravi jedan eksperiment u kome će osoba A, recimo kad pomisli na osobu B, da zabeleži trenutak, jer se dešava to, kaže, ja nadam, pomislio sam na Ljiljanu, primjer radi. Sad, da li Ljiljana zna da sam pomislio na Ljiljana? Znači, ja napišem Ljiljana, napišem datum, vreme, u sekundu. A onda pozovem Ljiljanu i pitam da li ona ima tu informaciju da sam ja u to vreme mislio na nju. A Ljiljana, pošto je isto obrazovana, ona je kad je pomislila o mene, odnosno dobila informaciju od mene, tu misao, isto zabeležila to. To je sad, zato može da bude eksperiment. Ja mislim da se to događa u stvarnosti. Kaluđerović je toliko ozbiljno u svojim knjigama
objasnio taj fenomen da je pravio grafikone, pravio tabele. Naprimjer, ako se dogodi neka svadba, on je unaprijed znao koliko će stradati ljudi u vezi sa tom stradom. Znači, zašto će stradati u vezi sa svadbom? Zato što kupimo jedni drugima energiju. Znači, što je kad si umrežen, ako imaš previše, ako ti potrebno više energije, ti od nekog možeš da pokupiš. I uglavnom pokupiš od osobe sa kojom si u najdebljoj vezi, kad moram tu taj izraz da kažem. Znači, taj konopac energijski je najdeblji. Ali ako on nije dovoljno, ajde kažem, po obimu, propusnoj moći, dovoljno, nema dovoljno opseg ili dovoljno prečnik, onda je moguće čak i da se usmrti osoba koja vam je na vezi, jer joj pokupite svu energiju. Znači, ako pokupite nekom svoju energiju, onda je to opasno. Elem, jedan od kodova je ta energijsko-miselna, miselno-emocionalna mreža koju je on načeo, a ja mislim da sam potpuno sad razvio i zato mislim da će se Dragan zaista obradovati toj knjizi. Ti kodovi duše, zašto su oni važni? Zato što kada dekodiramo problem i shvatimo da oni postoje, da oni nisu izmišljeni. Ja sad nisam, recimo, ako kažem da postoji genetski kod, ja sad objašnjam genetski kod u ovoj smeri, u duševnoj sferi. Prvo, genetika sama po sebi, toliko imamo problema sa genetikom, da ličimo jedne na druge, da imamo iste bolesti, da se za neke kažu da su to genetske bolesti. Znači, da neku bolest kaže ona je genetska, što znači da nema nijedan drugi uzrok, nego je preneseno od prethodnih generacija. Čak je pitanje koliko generacija unazad. Jer recimo, evo sad, ova autorka knjige Ženski mozak je između ostalog napisala da neki fenomeni utiču na tri naraštaja, sledeća tri naraštaja. Znači, ako razmišljamo o tome da nešto može, što se nama događa, da utiče na sledeća tri naraštaja, samo vratimo nazad, što znači neka tri naraštaja pre nas, se nešto dogodilo što utiče na nas. Mislim da čak Lazarev govori da to ide čak i do sedam koljena. Ma, ovo sam rekao samo jedan primjer, tako je, znači što je on i nežan primjer. To o čemu ona govori je nežan primjer. Naravno, neke mnogo ozbiljnije Lazarev, to mnogi ljudi ne znaju Lazarev, i ne znaju da postoje ti ljudi koji su pisali knjige o karmi, koji su pisali o reinkarnacijama, o inkarnacijama, da postoje sjajni naučnici koji su ušli u tu sferu i dokazali da inkarnacije postoje i reinkarnacije da postoje. Ali da, to jeste vezano za genetski kod. Cela ta priča dobija i onu dimenziju religijsku, pa neke religije priznaju da postoji reinkarnacija, samim tim priznaju genetski kod na svoj način, a ima religija koje tvrde da ne postoji. Znači, onaj ko misli da se život završava u paklu ili raju, on nema celu istinu o tome kako funkcioniše duša. Dakle, šta se događa sa dušom, jer ima već mnogo knjiga, ali zaista mnogo. To nisu više stotine knjiga, kao što ja sad koristim neki izbor od sto i nešto. Evo, recimo sad, kad me je čuo neki čovjek pre neki dan da sam spomenuo dušu, on kaže, pa imate u Bhagavad Giti to. Ja kažem, kad sam bio mali, ja sam je čitao još onda. Zaista, još kao gimnazijalac sam čitao. Znam da se govori o duši tamo. Ali to znači, svako ima neki svoj pristup duši. Ono što bi trebalo svi da znaju, a to će valjda doći to vreme osvešćivanja i do te mere, treba svi da znaju. Prvo, da o Bogu, koji to je jako, to je isto, kad kažem Bog, to je kao da sam rekao duša, znači, ili o duši, sve jedno je, dakle, o Bogu.
Znači, to je prisutan Bog u mnogo više glava, jel, što bi rekli. Se govori i o filozofiji, i u nauci, i u religije, i u teozofije, i u umetnosti, i o okultizmu. A čovek je mnoge stvari mistifikao. Znači, ne voli ni čuje neke reči. Jel, kad sam ja napisao knjigu Satan se više ne krije, jedna žena se šokirala kad je videla naslov. Mislim, ja sam slučajno bio prisutan na sajmu knjiga kad je ona videla Satan se više ne krije. On kaže, ja to ne smijem ni da mislim, a kamoli da čitam. Nije znala da sam ja autor i da sam pored nje. Isto to važi za magiju. Napisao sam knjigu Magija u neokortikalnom ratu. Isto ljudi kad čuju to magija, ko da se kod nešto. A mi se svi bavimo magijom. I čak sam imao priliku da me pozove ljudi sa televizije. Čak je snimljen jedan film sa mnom, koji ne sme da se prikaže, dokumentarac je. Ne znam zašto su uspeli da ga gurnu na stranu. Gde sam jedan bio konsultant, neki stručni redaktor u toj tematici. Glavni junaci su bili neki veštci i veštice i tamo iz Istočne Srbije, a mene su dali da ja prokomentarišem nešto od toga što je bilo u filmu. I ono kad čuju film o toj reč magija, ljudi se stresu. A ja kažem da stvarno se svi bave magijom. Sve je magija. Vi kad kažete, recimo, čak i neistinu, ako kažete o nekome, ona je štetna. A kad ste u toj mreži, vi pomislite na neku osobu, znate je. Možete da je volite i da je ne volite. Ali ako mislite pakost neku da je uradite, misaonu pakost, a to je već vrsta magije, na primjer, urok neki, da bacite urok na neko, ako se to kaže, bacanje uroka. To je napisao, recimo, o tome fantastične knjige Gennadij Jakovljević Temnjikov, koji je, između ostalo, govorio o uroku. Kaže, pa na televiziji, kad se pojave tamo i govore o nekoj osobi, to je urok. I sad vi, recimo, kažete da je neko nekoga ubio, primjera, da on ne zna se da li ubio, ali kažete da je ubio. Nacija gleda, kaže, 6 miliona ljudi je posmatralo tu emisiju. Možete zamisliti 6 miliona misaonih bića koji su instrumenti? Mi smo zapravo, kako je govorio i Nikola Tesla i Gurdjijev i Uspenski, mi smo kosmički automati. I ti imaš moć. Tvoja miso ima izuzetnu moć. Šta ti radiš sa tim mislima kad misliš o toj osobi, a još je prikažu tamo na ekranu, kakva je moć tih misli, kakva je moć toliko udruženih misli. To je ko laser, izuzetno opasno. E sad, šta ne znaju ljudi kad misle o magiji? To je jako važno da se zna. Ne možeš ti da se baviš magijom i da nemaš štetu od toga. Dakle, ako hoćeš da napraviš problem nekome, ti nisi napravio problem. Govori sad o mislima, znači o moći misli. Ne govorimo o magiji u nekoj abstraktnoj. Misao je toliko moćna da je magična. Sad ti misliš o nekome negativno i ima problem ta osoba, sigurno. Ali i svi nje u mreži sa njom. Ali magičar, da nazovemo tu osobu koja to čini, ona ima problem i svi koji su u mreži sa tom osobom. A zašto je to važno znati? Pa zašto je to po zakonu? E sad, ja recimo, između ostalog, to već nije samo jednu knjigu, više knjiga, spominjem, zakon. Kako to izgleda kad ti dođeš do 21. veka i saznaš da pre hrišćanstva su ljudi poput Esena znali za zakon. Eseni koje zovu terapeuti, recimo, koji su u to vreme bili, uslovno rečeno, sekta, a koji su poštovali zakon. E šta je taj zakon? Pa taj zakon objedinjava sve zakone. Možemo ih nazvati kosmički, svemirski,
možemo ih nazvati univerzumski zakoni, ali postoje zakoni koji bi morali da uđu u školski sistem. Ne može čovjek da ne zna zakon plaćanja. Ne može da imamo neke fizičke zakone i da znamo šta je zakon akcije i reakcije, a ne znamo recimo zakon plaćanja. A po zakonu plaćanja sve se plaća. Pa zamislite kolika je šteta po čovjeku ako on ne zna da se sve plaća. Ako misli da može, na primjer, ako Amerikanci misle da mogu da rade ovo Srbima što rade i da to sve u redu, ništa se njima neće dogoditi. U Srbiji ne treba da trepnu. Znači ništa nemaju oni sa tim. Mislim da je to će se sve dogoditi po zakonu plaćanja. Dakle, oni kad se osveste, imaće manje štete, manje će imati problema, neće strepiti ni od Nostradamusovih proročanstva, neće strepiti ni od toga da li će rasedlina u Kaliforniji ili da će da se pukne. Neće strepiti ni od toga da li će Rusi da pošalju nešto tamo što će im dići Kaliforniju u vazduh ili Veliku Britaniju ili nešto, mislim, da li će to negde im se dogodi. Hoće, dogodit će im se zato što oni ne vode računa šta rade. Oni ne vode računa, oni to stalno demonstriraju. Mislim da je ono što su uradili, primjer radi, evo, Nikolas Rockefeller je priznao primjer radi da su oni inscenirali 11. septembar. Znači, ja sam o tome pisao u svojim knjigama, pisao sam čak u listu vojska odmah, nakon što se to dogodilo, 11. septembar. Oni sad priznaju da su oni to uradili samo da bi otišli u Irak, da bi mogli da napadnu Iran. Znači, oni sami, po neko od njih, naravno, priznaju, ali to ništa ne znači, njihovo priznanje ništa ne znači, zašto oni nemaju obraza, oni ne znaju za zakone. Oni ne znaju šta rade. Sad bi to ono bila biblijska priča, oprostim Bože, ne znaju šta rade. Ne, ne može to da se oprosti. Postoje stvari koje se ne opraštaju, jer to nisu u domenu čoveka. Mi nemamo šta da praštamo. Nijedan čovek ne treba nikome ništa da oprosti. Ne postoji ni pokajanje, ni oprost. To ne znamo, zato što to je opet po zakonu. Oni ne postoje po zakonu. A mi možemo da izmislimo priču kakvu god hoćemo. Ali ne postoje po zakonu ni pokajanje, ni praštanje. Zašto? Nemoj da se kaješ, nemoj to da radiš da se ne bi kajao. Jer čim uradiš, kajanje je zaludno. I nemoj da tražiš oproštaj, nemoj da radiš to zašto ti je potreban oproštaj. Šta hoćeš sa oproštajem? Šta hoće čovjek? Šta da mu se oprosti? Nego to je uradio, završena priča, on zato se plaća. I tačno se zna kako se to radi. I samo treba to da naučimo. Osvješćenje upravo to podrazumeva. Dakle, što više zakona, na primjer zakon privlačnosti, toliko je simpatičan. Zar nije lepo da svi znamo šta je zakon privlačnosti? I zašto se privlačimo? Zašto cvet privlači čovjeka? Zašto cvet privlači, recimo, ajde, bubamaru ili zašto pčelu privlači? A zašto ljudi se međusobno privlače? Zašto postoje životinje koje privlače ljude i koje su odbojne i tako dalje? Mislim, šta to? Ali evo taj svet mi moramo da znamo. Mi moramo da znamo i zašto postoje kristali, zašto postoje biljke, zašto postoje gljive, zašto postoje insekti, zašto postoje životinje, zašto mi postojimo. Da sve bude na svom mestu i da se ponašamo prema stvorenjima, ili ono što bi rekla, to ide uz ono, tvorac svega postojećeg. Tvorac stvara. Stvaralac svega postojećeg. Šta je stvorio stvaralac? Pa stvorenja. Ako su živa bića, to su stvorenja. Znači, stvorenja stvorovi stvari. Sve ono što je urađeno, što je stvoreno, to treba poštovati. Zato što se ništa nije dogodilo po zakonu da nismo... kad smo razmišljali o tome, nismo shvatili da to treba da postoji. Sve mora da postoji što postoji.
Svi procesi koji postoje na ovoj planeti moraju da postoje. I ljudi se stalno iščuđavaju, prave gluposti i kao rezultat njihove gluposti svest u kome živimo i onda se čude kako vidi, kako nam, šta se nama sve događa. Ne, sve smo zaslužili. Ja pripadam srpskom rodu. Ja sam siguran, sve što se događa mom rodu, a srećan sam što mu pripadam, sve treba da mu se dogode. Zaslužio je. Srbin je zaslužio takav život. To bi trebalo da svako drugi, pripadnik svakog drugog naroda razmisli o svom narodu da li je to zaslužio. Zaslužio je. Svi smo zaslužili. I ovaj rat smo zaslužili. I iz tog rata, ako budemo nešto više saznali, bit će to velika stvar za našu budućnost. Zato što sve nam je za nauk. Bol je nauk, bolest za nauk, smrt je za nauk. I da li to sve spada pod ezoteriju? I kako biste vi objasnili šta je ezoterija? Pa za Crowleyjeve budale je to ezoterija. Zašto to kažem? Mislim, za svakog čoveka, ako ti gurneš nešto, na primer, ako ti gurneš psihološki fenomen u parapsihološki i onda kažeš to je kvazi nauka, onda si budala. Znači, to samo budale rade. Znači, kako možeš, na primjer, fenomen, primjer radi? Nikola Tesla je rekao da je uvek znao šta njegova majka misli bilo gde se nalazi. To se zove telepatija. A telepatija postoji. Ali kad će telepatija da se svrsta u psihologiju, a ne u parapsihologiju? Kad ćemo neke fenomene druge koji su iz te oblasti parapsihologije prevesti u psihologiju. To, znači, kako to u narodu, u nauci ide? Znači, ti istražuješ nešto što je nepoznato i do tada neistraženo i kad god ga osvetliš, ti ga prebaciš u svetlo. Znači, do tada je bio u tami, a onda ga samo prebaciš u tekstu. To isto važi ovde sa ezoterijom i egzoterijom. Ako neko ne misli, nije shvatio, na primjer, da je Blavatska govorila o nauci istinu, onda je on stvarno u velikom problemu. Ti trebaš da slušaš druge ljude i da čitaš ono što oni govore i što misle, da bi imao sud o njima. A ne da ih odmah, čim si vidio, on piše o magiji, to je neki magičar. Znači, on je član grupe 69, mislim, to su neki tamo čudaci. Ne možeš ako ne znaš. Znači, to što ne znaš, plaši se tog svog neznanja. Svi ti fenomeni su prosti i jednostavni. Oni su od Boga. Mislim, ja kad kažem Boga, pomislim na mog druga. Imam jednog sjajnog druga. Zove se Radivoj Ninić, namerno ću ga spomenuti. On kaže, kogod izgovori reč Bog, to je budala. Taj pojma nema, on ne zna da Bog ne postoji. Znači, sad, pazi, on je čovek zaista sjajno, napisao i knjige o toj oblasti. Među ostalog, on, u Isusu Hristusu, što je on sve napisao, ne daj Bože, mislim, ovi sveštenici da to čitaju. Ili što je sve o Bibliji napisao. Ali on je do te mere, ja njega jako dobro poznam, znači, ako neko teži istini, to je onda on. Znači, sad ti njega recimo da kažeš, on je rekao primjer radi da Novi Zavet ovo, Stari Zavet ovo, pa šta je sve on našao tamo u gluposti, kad moram tako želim, to napisao. I još bolduje, znači, meni je simpatične njegove knjige, meni uvek pokloni, i sad nije mu to dovoljno što on kaže da to neka glupost tamo napisao, što je neistine, to znači, to nije tačno, to je nemoguće i tako, on to sve naučno dokazuje, ovo su sve gluposti. Nego on, kad ti napiše knjigu, on je i fontovima napiše, pa su oni deblji fontovi, kako ono, macerni. Pa je tamo u rečenici gde je font 12, on tu zekno i 16 i 24, se to malo izgleda poremećeno. Ali ne možeš ti njemu da nađeš da to nije tačno. Znači, da to pričam, kad ja kažem Bog,
On otprilike misli ovako, ako ovu bude emisiju gleda, on će da kaže, ma džabe ja njemu pričam. To, za džabe je to njemu, kad on, vidiš da on priča iz sasvim neke druge sfere. Jako je važno da ne mistifikujemo stvarnost i mislim da će to biti osnovno osvešćenje. Dakle, onog momenta. E sad ja pazim. Ja recimo, žena koja mi je poklonila juče knjigu, svoju je dobila nagradu Ive Andrića. Mislim, to je fondacija Ive Andrića. Naravno da je to sjajno. Jel? I onda ja pomenim, prva asocijacija, to sad ovaj sistem umrežavanja misli i tako. Prvo što mi je palo na pamet, Ivo Andrić, Nobelovac, čovjek, jedni tvrdi da je Hrvat, jedni da je Srbin, on sam je rekao na nekoliko mjesta da je Srbin, ali mislim, nevažno. Sve to. Ali ja to, kad mislim na njega, mislim na njegovo delo, jel? Mislim, je ono što je pisao i što sam pročitao. I sad je biser, Radivoj Ninić uzme njegovu na Drinić upriju i sve napiše što nije napisao kako treba. Čovjek koji je čuveni stilista. Ivo Andrić nije bilo kakav pisac. On je čak i stilista. Ali ovo je njegov stil razbio. Kad moram da kažem, toliko je pisao o njegovom stilu i nelogičnim rečenicama i sve te stvari. Zašto? To je važno sve ovo što pričam. Važno je da znamo u kakvom svetu živimo. Važno je da znamo dokle smo došli. Važno je da znamo šta će biti. Sa ovakvima kakvi smo. Dakle, mi ne možemo se prepodobiti. Mi smo to što jesmo. Dakle, svako od nas. Svako pojedinačno. Ne postoji šansa da ovaj svet se menja preko noći ono kako bi neko želeo, nego mi svi doprinosimo, svaka jedinka, sve što postoji na ovoj planeti, utiče na budućnost planete. I ne možemo sad da očekujemo da će preko noći nešto da nam se dogodi, Bog zna kako dobro, neko tamo hrče, neko gluvari, nekog ne interesuje ništa što se događa, neko neće da čuje ništa, neko isključuje televizore, nema više televizora, nema sredstva javnog informacija, neko otiše u šumu, neko kopa tamo, misleći da će da preživi ako bude imao šargrepe i kupus. Znači, svako neki svoj pristup ima životu, ali mi svi zajedno sa takvim ljudima imamo budućnost pred sobom. I ta budućnost se stvara danas. Ako mi svi budemo nezainteresovani za tu budućnost, pa što očekujemo od toga? Pa naravno se ništa neće dogoditi pozitivno. Jer smo svi odustali od nje. Kada se govori o duši, isto postoji jedan fenomen. Svi koji misle o duši kažu ovo. Mi u ovom životu imamo jedini cilj da duševno napredujemo, da dostignemo što viši nivo. I nama je ovaj život dat da u sljedećem životu imamo bolje uslove. Mi stvaramo uslove za sljedeći život. Znači, to ko neće da shvati, on ima veliki problem. E sad zamisli kad to svedeš na celu planetu, naravno da to treba svi da znamo. Ili recimo bio biser, ja sam doktorirao teoriju organizacije sa aplikacijom borbenog gotovosti. Sad doslovno je bilo u toj borbenog gotovosti isto da podignem na što viši nivo borbenog gotovosti. Znači, metode su bile tome usmerene. I bilo mi je važno da li to radim sam ili još neko radi. I kako se to najčešće događa, da su ljudi nezainteresovani, da su to neke tabu teme, mislim, pazi, sad ispade da je sve tabu tema. Tabu tema ti je i misao, tabu tema je duša, tabu tema je borbena gotovost, tabu tema je život. Ispada sve tabu teme, a mi hoćemo nešto da radimo od svog života. Mislim da ovo pravi proizvod, gde god pogledam, šta god pogledam, to je to. Mislim, i zašto sam malo drugačiji od ostalih? Što to prihvatam?
Dakle, razlike između onog... Zamislite, čovjek koji je bolestan pa ne prihvata bolest, on će uvijek biti bolestan. Čovjek koji prihvata bolest, on može da se iseli. I može da razmisli o tome koji je način da bude zdrav. Čovjek koji neće da učestvuje u tim stvarima, odgađa život praktično i nema šanse da mu budućnost bude bolja nego što jeste sadašnje. Baš je zanimljivo ovo sad što ste rekli, prihvatanje. Maharishi Mahesh Yogi je rekao da je jedna od najvećih mudrosti života i življenja, lakog života na zemlji, prihvatanje svega onako kako dolazi. To je mnogo zanimljivo. Pa je to važi za svaki sekund našeg života. Ja, znači ja sad kad razmišljam o ratu, trenutnom ratu, ali ono što mi ne vidimo, uopšte ne vidimo drugu dimenziju, uvek vidimo onu, tu pojavnu. Pojavno je da mi sad tamo s ljudi ubijaju. Neko kaže građanski rat, neko kaže rat između istoka i zapada, rat civilizacija, mnogo toga može da se razmišlja o tome. Da, da. Ali ono što mi ne vidimo, mi smo neprestano u ratu. Dakle, nije to rat njihov, to je rat i naš. Znači, mi smo, cela planeta je u ratu. A sad ga zove, kaže, treći svjetski rat, ovo se zove, mislim, sve su to neke floskule. Znači, neprestano, svi koji imaju prilike ratuju. Da li je najveći rat koji vodimo, rat sa sobom? E pa to je sad već religijski i pripada duhovnoj sferi, i pripada svetootačkoj sferi, odnosno svetootačkom pristupu životu. Naravno, to je najvredniji rat. Ratovati protiv zla u sebi, što bi rekli sveti vladika Nikolaj Velimirović, je suštinski najvredniji rat, jer mi u njemu možemo da utičemo na celu planetu. Zamisli kad bi svako sebe doveo u red, u duševni red, jel'e? Onda bi to bila prava pobjeda. Ali rad sa sobom podrazumijeva mnogo znanja i to je ono što mi nismo dobili. Mislim, mi nemamo to znanje, nema ko da nas vaspita. Tu sad ulazim opet u jednu sferu što mi je sve palo na pamet da pišem. U svim tim svojim radovima, među ostalog ima mojih radova o vaspitanim vaspitačicama. I sad, recimo, pošto nemamo vaspitane vaspitačice, onda nema ko da nas vaspita. Kad bi bila jedna generacija vaspitanih vaspitačica, onda bi, recimo, majka znala da ona vaspita čedo još od začeća 9 mjeseci u svojoj utrobi. Znači, ali vidi gde to sad ispada. Koliko mi treba da znamo o tome, šta se događa 9 mjeseci prvih, a šta mi sve radimo majkama za to vreme, a pritom mislimo da je majka čedna, a to ne mora da bude. Dakle, sad je što ta majka treba da bude vaspitana prvo, onda bi znala kako da se ponaša i emotivno i misleno 9 mjeseci, a onda dok doji dete, opet treba da ga, ne samo da živi u no, valjda to jednom od najlepših činova koji mi muškarci nikad nećemo saznati kako izgleda, kažu da je dojenje nešto što je najlepše u ženskom životu. Dakle, tada ima priliku da vaspita dete svoje, znači da ga nauči šta je to duša, šta je to misao, da misli kako da voli, šta je to istina i takve stvari. Jer već dete sa otprilike uzrasta, to sam ja naučio, dakle, tako, uzrasta od 18 do 30 mjeseci već, kaže, nauči više nego u ostatku života. Sad zamisli ti kad imaš već to dete kod sebe i trebalo bi još uvek da ga dojiš, što bi rekla da u 18. i 30. Ti njemu prenosiš informacije. Pa ja sam čitao čak i to koliko je mleko pametno. Pa ima i takvih i to naučnih knjiga o tome. To sve treba znati. I onda ti dolaziš u tu situaciju da
da predaješ to dete u vrtić, pa treba vaspitačice da znaju da vas pitaju, pa onda treba učitelji, učiteljice, pa treba nastavnici, pa profesori. Sve mi to nismo postavili još uvek u takvu sferu, jer tada bismo naučili šta je zlo i koliko smo zli i da ga prepoznam u sebi. Znači, sad nije što da ti prepoznaš zlo u nekom drugom, nego što su tome da pratiš svoj um i šta ti sve pada na pamet, što bi rekli ovako, da pratiš svoje emocije, da shvatiš odnos sa emocijom, misli, to je njihov zagrljaj, to je neraskidiv zagrljaj, i da se ponašaš prema tome, čuvajući druge, sada ono čojstvo i junaštvo, što je isto jako važno, što je na našem prostoru niklo, to je jako važno kako se čuvati nekog od sebe i konačno kako se obračunati sa zlom u sebi. I to, vi ste tu do kraja u pravu, jer je to je pravi rat. Ali kad taj rat rečiš, ono se ostalim ne postoje. Oni su tada nestali. Pa zato što ih onda nema. Ali mi ove ratove imamo upravo zbog toga što mogu Amerikanci da sruše svoje objekte. I šta su rekli posle toga? Rekli su posle 9.11. da su bili mikročipovani ljudi u toj zgradi, da bi bilo daleko uspešnije njihovo spasavanje. Pazi, da su bili mikročipovani. A onda Nikolas Rockefeller kaže da im je sve ovo što su uradili, pa i to što su izmislili prvo Iračane, da su oni to uradili, pa onda su napali Irak, pa su porušili tamo sve što su uradili. Šta su oni uništavali u Iraku? I šta su uništili u Afganistanu? Pa kulturu. Najveći problem je u tome što su oni tamo sve uništavali što su mogli, a to je Mesopotamija. Mi znamo zašto Irak, Iran imaju i takvu kulturu i takvu prošlost. I ko ih je rušio? Treba samo pročitati knjigu Amerikanologija, u kome piše da antiistorijske Sjedinjene Američke Države, dekadentne, uništavaju istoriju svi koji je imaju. Njima smeta istorija, zato što njihova istorija je mlađa od svakog manastira u Srbiji. Znači, sad mi sve što imamo, to je starije od njih. I sve što nemamo, to su uništili ljudi sa tim mamonističkim, kvantitativnim pristupom životu. Sve što je uništeno u srpskom rodu, sve što je spaljeno, to bi bilo zanimljivo kad bi neko objasnio našu istoriju, recimo, od, aj neka bude 325. godine, pa na ovamo, da shvati kakve su izgledale kuće u Srbiji. Naše kuće u Srbiji su bile sve od drveta. Zato ih i nema. U svim pohodima su nam uništili sve što smo imali vredno. Uništili su nam sve knjige koje su nešto vrednije. Nisu uspeli ni manastiri da ih se čuvaju. Dakle, što su, recimo, šta je napisao Dominikanat Burkard kad je bio u Srbiji? Kako je izgledala Šumadija? Šta smo mi napravili od tada, ali mi moramo da priznamo, jer je to srpski rod. Od pokolja raznih, od mačkata raznih, od toga kako je na silu uvođena religija na našim prostorima. Koliko je stradalo ljudi zbog uvođenja religije silom. Kako je moguće da imamo najstariji kalendar i da imamo najstarije pismo na našem području, a da nemamo zapise na tim pismima, nego ih ima svuda u svetu više nego u Srbiji. Zašto je, recimo, Milanko Nikolić mogao da napiše knjigu Srpsko pismo, ili kako je isti autor uspeo među nemačkim istoričarima
sa izvorima otprilike jedno 300 francuskih i nemačkih istoričara da napiše knjigu Karlo Velike nije postojao. U kakvom laži živi ova se planeta? Šta nam se sve događa? Pa to zlo je ono što bi trebalo da savladaju prvo oni, zato što oni imaju veći problem, mislim na zapad. Ja sam napisao knjigu Kako izlečiti zapad i onda su se ljudi malo začudili tom naslovu Kako izlečiti zapad. I većina njih reka, pa vi stalno pišete ono što je nemoguće. Kako izlečiti zapad. Ali mi smo bolesni zbog njih. Oni nama ne izlaze iz kuće. Njih nije sramota ništa. Evo recimo šta se sad događa ovdje. Kosovo su, lepo su odradili to, stavili su NATO bazu na naš prostor. Mi vjerojatno ne bismo im to dali. Znači, to, zbog toga su vjerojatno to uradili. Znači, što bi Srbi dali Amerikancima, osim ovih, ima i proamerički Srba, naravno bi oni imali da naprave dil sa nekim, ali u samom slučaju, što bi Srbi dali taj prostor Amerikancima da imaju NATO bazu koja pokriva i Mediteran i Evropu i do Urala, Rusiju i tako dalje. Jel bi to mi uradili? Da, mi smo to uradili. E, oni su to znali. I zato mi imamo Kosovo otvoreno, tako kako... I oni i dalje to rade u nam prostoru. Sad nisam što, nego kako svi spomenici koji su kod nas, ja sam pisao i o tome u svojim knjigama, Beograd kad bi samo neko protresao iz tog aspekta koje spomenik ima, pa imamo više spomenika neprijateljima nego prijateljima. Pa imamo u sred, kog Logov kolac, u sred Beograda imamo spomenik i trg Nikoli Pašiću koji su zajedno sa svojim sinom opljačkao Srbiju i u najgorem trenutku istorije, zajedno sa kraljem Aleksandarom Karađorđevićem. Mislim, prosto ne možete da verujete gde mi tu živimo, u kakvom mi to sve tu živimo, ali tu živimo. I onda će neko, pa na primjer, ajde, Josip Broz Tito je pisao Ivanu Meštroviću pismo u kome je rekao šta je sve uradio Srbima i da će Srbi nestati, da ih je on uništio. Pohvalio se čovek. A mi imamo u Beogradu, ja ne znam da li još, ali u zadnji put kad sam ja to analizirao i pisao, to mi 15 ulica Josip Broz Tito. Mislim, tamo, ili imamo recimo po Srbiji ulice koje su posvećene jezuitima koji su najviše uradili da Srbi postanu Hrvati i da ono što je Ilirsko postane Hrvatsko, da prosto Josipi neverovatni, Štadler, Josip Strossmayer, Josip Broz, sve Josipi, mislim tako. Mm-hmm. Oni su uspjeli mnogo toga, mnogo zla da nam nanesu, ali mi imamo uredno njihove ulice. Naši ljudi stanuju u njihove, mm-hmm. da ne pričamo o Franku i ostalima. Samo sam zaboravio postaviti jedno pitanje i oprostite što ćemo samo malo vratiti temu na onu prethodnu kada ste govorili o ezoteriji, odnosno kad ste rekli kad će parapsihologija biti zapravo psihologija, to je mnogo dobro rečeno. A interesuje me vaše razmišljanje, možda i istraživanje i šta ste otkrili o, upotrijebit ću sada naš izraz, a to je lakostupanje, odnosno o teleportaciji. Da li ste uopšte istraživali taj dio? Znamo da je moguća, znamo da su bili primjeri ljudi koji su to ne uspjeli, nego jednostavno kojima se to desilo. Da li možete reći više o tome? Pa prvo, bilo bi zanimljivo bilo koji od tih fenomena razglabati, što bi rekli. Ja znam da je Nikola Tesla imao dosta takvih fenomena u svojoj priči, mislim, životnoj priči. Pa čak i teleportacija na neki način, on je govorio o prostorima na kojima nije bio ili kad dođe prvi put.
da je tu već bio, ono što bi rekli Srbi, francuski déjà vu. Mislim da je mnogo toga moguće što mi ne znamo, da naučnici, ne znam zašto, ali mislim, najverovatnije zbog toga što ne dobiju takve zadatke. Kad bi dobili zadatke, oni bi vjerojatno posvetili pažnju tim zadacima i mnogo više bismo znali nego što znamo. Upravo takvih, jer to je možda telekineza i teleportacija, to su ove fenomeni koji su negde na granici onoga da ti možeš da pomisliš da je to moguće, imaš nekakav osjećaj za to da je to moguće, ali i kad vidiš nisi siguran da je to pravo. Znači, na primjer, ovi fakiri mogu da naprave takve stvari da mi mislimo, nešto što se nije dogodilo. Tako da ta oblast, sve dok se ne istraži naučno, a to naučnici su najtrpaviji u tome i daleko najdalje od prilike tog pristupa da prihvate, da uđu u tako nešto, mislim, dok se ne istraži, da mi nećemo moći da o tome pričamo. Ali, recimo, ezoteristi, sad ja moram da ispomenem, recimo, poput Rudolfa Steinera ili sličnih, oni sasvim drugačije razmišljaju. Njihova iskustva su otprilike o tome da ne sumnjaju u to. Jer, na primjer, šta čoveku mog tipa, koji gleda da hoda po zemlji koliko god je moguće, iako me, kad god mogu da mistifikuju, to urade, ali u svakom slučaju meni je isto bilo zanimljivo u tim knjigama. Nema šta nisam pročitao u sve oblasti. Želim da znam. U tim knjigama je bilo, na primjer, anđeli. Znači, počeš od anđela i završiš, recimo, tamo sa prestolima, primjer. Sad, ono što je neobično, da ti u svojoj religiji nađeš anđele i arhanđele i ideš dalje sve po toj hirarhiji anđelskoj, i da je prihvaćeno i da to Sveti Oci spominje. Ne spominje se samo u... spominje se anđeli čak i u Svetom pismu, ali na drugi način. Ali da dođeš dotle, da to je isto u teozofiji. Isto imaš seo, isti rang. Znači, se postavljaš pitanje ko je od koga preuzeo to znanje, ko koga kopira, mislim, u čemu je stvar. Sve te stvari dužni smo što pre da stavimo na svoje mesto. Znači, što pre budemo saznali, jer ćemo onda moći da rešavamo neke stvari koje sad trenutno ne možemo da rešimo. Na primer, ajde recimo, mi delujemo kao jedan zatvor, mislim, na celu planetu, na Zemlju, delujemo kao jedan zatvor, ne možemo nigde da odemo, a sve nas je više. Dakle, to je čak i nesporno. Iako znam, ja znam da je pisao, recimo, početkom 20. veka su postojale knjige u kojima je pisalo da nas je previše na planeti. Pazi, početak 20. veka. Pa šta se dogodilo među vremenu? Mislim da otprilike nekih 7 milijardi nas je više od tog vremena kada su bili zabrinuti za prenaseljenost, što bi rekla braća Hrvati, prenapučenost. Dakle, mi imamo problem. Ali samo kad mislimo da imamo, ali mi ga nemamo. Zato što su lažovi u pitanju. Dakle, oni lažu sve, i staklena bašta, i prenaseljenost planete. Nekom je u interesu da te stvari pokreće i da mislimo kao oni što misle, ali to nije istina. Ništa od toga nije tačno. Nije tačno da ova planeta ne može da primi mnogo više. Ja sam, najviše što sam u naučnoj literaturi pročitao je serija Kapica rekao da je ovo stan za 14 milijardi. Dakle, mi sad možemo onda da izračunamo kako će to biti. Ima je još jedna divna knjiga koja se zove Sve što
treba da znam, naučio sam u vrtiću, zato mi se i dopada što je tako, ali zaista je napravljena procena do kada može ovako da se razvija planeta i kad će da bude broj ljudi ili masa ljudi jednaka masi planete, sve je izračunata. Dakle, zašto je ovo zatvor? Dakle, mi dolazimo u situaciju da još uvek ne znamo da li su američki kosmonauti bili na mesecu. A onda od njih, od nas se dobimo, i to tamo javi se neki, da li to, kod nas sve moguće namestite. Sad mi ništa više ne znamo šta je istina. Zato što je sve moguće namestiti, znači i video snimci, i photoshopovi, sve ostalo u tom vremenu živimo. Mi stvarno od sad ne znamo. Neko kaže, ja sam razgovarao sa kosmonautom tim i tim, posle dolaska sa meseca, a ne idemo na Mars, recimo, 23. godine i sledeće stvari. Mi tu ništa ne znamo. Ali zašto je problem? Da smo usmerili, možda tako, možda se ja naivan do kraja, da smo usmerili taj novac opljačkani od čovečanstva, od svih ljudi na planeti, za razvoj tehnika i tehnologija koje kada se prenaseli planeta, ako se to dogodi, da odemo sa ove planete i rasporedimo se i stvorimo uslove za život, onda bi to imalo smisla. Ali ti od nas se dobiješ podatak da mi ne možemo da prođemo kroz Van Allenove pojaseve, jer ništa što mi tehnički i tehnološki imamo ne može da izdrži te pojaseve, što znači, prevedeno na religijski pristup, Bog nam ne da da napustimo planetu. On je i te Van Allenove pojaseve napravio. Znači, on ne dopušta. I onda, ako opet razmišljate, sad bi ko Stephen Hawking razmišljao, ako bi neko došao do nas, njemu je da to dopušteno, nama je nije dopušteno da odemo ovakvi kakvi smo, mi bismo sve to poubijali. Znači, kogod bi došao na novu planetu, mi bi ga odmah secirali, gledali bi od čega se sastoji, kao što to radimo sa žabama, mi smo opasni. Mi smo opasni za kosmos, mislim, dakle. Prvo bi trebalo da se osvestimo. I ja sve vreme pritam o tom osvešćenju kao da mi je matrica već to, i taj matriks i sve ostalo da mi je neprestano pri pameti. Pa daj bre, osvestimo se, onda ćemo možda nešto moći da uradimo. Ovako ćemo izvršiti samoubistvo. Ima jedan dobar izraz, samoubistvo i zasede. Možda ćemo i to da uradimo, kakvi su. Da. Dakle, definitivno ne. Mislim, takve stvari bi trebalo da se istraže i što pre da se istraže, jer je moguće da možda ti vremeplovi, to sve što su uradili, što je radio na kraju i sa tim crnim rupama, što je radio i Stephen Hawking i svi ti ljudi, ima tu nekog puta, ali ne možeš takvim gramzivim, mamonističkim, materialističkim putem nikako da traciraš put u bolju i izvesniju budućnost. Toliko knjiga i toliko raznih i različitih tekstova napisali, koji su i prevođeni i preuzimani i objavljivani na raznim stranicama, i vojnim, i političkim, i novinskim. Pa ću vas zamoliti da nam kažete koliko ste knjiga do sad napisali, i možda koja vam je najznačajnija od svih?